Pa evo, pitanje za Bosketa, odnosno za sve, da li će dozvoliti da ih čipuju kad dođe vreme za to? Boske, šta ti misliš? Sad smo kolegu poslušali u tajnosti i šta da kaže, bit će pola-pola, kaže neko će da bude uslovljen, neko će da pristane odmah, jer evo imamo primjer upravo jedne kolijevke globalista, a to je Švedska, i ona je kao, da kažem, kao Kina, iz nje isto sve počinje to, da kažem, opušteno, tako da Šveđani već promovišu čipove na neki način, kako je to lijepo, kako je to palite auto, kako ulazite u firmu, ne treba vam ništa, ili onaj, da kažem, onaj frižider gdje je piće, isto ga otvarate na taj čip. Tako da, što se tiče čipova, tu smo svi složni, znači to dolazi zadnje, to je ta zadnja etapa i, kažem, moje mišljenje bit će pola-pola i jedan mali postotak će da ostane na kraju koji će izabrati da bude izolovan negdje, koji, eto, kažem, daće svoj život da ne bude čipovan, ali ostaće bez svih privilegija koji nosi savremeni svijet i koji nosi gradovi. Nikola, eto, možeš i ti ukratko. Da misliš vezano za to čipovanje? Da li ćemo mi dozvoliti da nas čipuju? Da li sve do nas? Ja mogu da pričam samo za sebe, dakle, mogu da me streljaju, mogu da rade šta hoće, a sam siguran da ja to neću prihvatiti, dakle, šta god se drugo desi, prosto živim po određenim principima i smatram da treba svaki čovjek da bude principijalan. Sada, ako nekom je princip adaptabilnost, dakle da se ja sada u svaku struju priklonim, pa može ovo, može ono, to i nije neki princip. Dakle, ne samo za sebe, dakle, kada budem imao djecu, dakle imam 22 godine, ali kada budem imao djecu jednog dana, dakle, neće primiti ni jedan pelc, dakle, neće se porađati na taj način da se sjeće pupčana vrpca. Znači, kad kažem pelc, ne mislim na ovo sada, mislim na bilo koju vrstu, bilo čega. Smatram da je to jako loše, smatram da su djeca mnogo zdravija, dakle, to je siguran sam u to, apsolutno sam 100% siguran u to, kada ne prime to sve, i to se vidi iz raznih drugih stvari. Međutim, što se toga tiče, mene sigurno neće. Sada, da li hoće drugi ljudi da to prihvate ili neće da prihvate, to je opet na njima i mislim da će velika većina baš tako pohrliti, kao što je Milan već rekao. Dakle, svi srećni da prime i to je njihova stvar. Ali definitivno će neko rješenje biti neka samodrživo imanje ili nešto tog tipa, dakle na selu, van grada, gradovi su jedna vrsta zatvora, dakle, pogotovo taj, dakle, komunistički pristup gdje svaki grad izgleda isto, sve je isto, znači imamo tu priču i kod Aldusa Huxleya, dakle, Vrli novi svijet, odnosno The Brave New World, i kod Georgea Orwella u životinjskoj farmi u 1984. godini, mi živimo taj svijet. Mi bukvalno živimo u tome i samo idemo korak dalje. Sada ta priča čipa, zašto će doći? Pa doći će zato što se određene, za mene pogrešno protumačene, dakle dogmatske stvari iz određenih knjiga tumače na taj način, pa će to biti neka vrsta žiga i slično, ali na kontu toga će ljudi da veruju da je to tako moralo da se desi i uvijek je to skretanje, dakle, odgovornosti sa same osobe na ne, ovaj me obmanuo, Rogat je uradio ovo je moralo tako da bude, to nije moje lično uvjerenje, ali svako ima pravo da veruje šta hoće, tako da ja mogu govoriti samo za sebe. Milane, kako vidiš ti ovu budućnost ovog čovječanstva i da li će većina ljudi na zemlji da prihvati i taj čip kao što je prihvatilo i sve ostalo? Naravno da hoće da prihvati, nego gdje će. Naravno da će da prihvati po istom principu kao i sve drugo, malo po malo i to je to. Ja sam poznat kao pesimista i defetista, jer ovako pričam, sad što ima ljudi koji misle sad će oni tamo da stisnu zube pa će da šeruju, pa će to da stane zbog toga, a to se neće desiti jer privatizacija je završena
u privatnom sistemu niko nije dužan da nama bilo šta nudi, da nam održava taj konformizam, to nije niko dužan. Osim u slučaju ako mi sarađujemo pa prema sistemu uzvraćamo, jer ne možeš ti danas da to već postoje ovde u Cirihu, recimo. Ja sad, u ovo vreme, evo, treba mi gorivo sad, i ja sad odem na ove benzinske koje su, ne rade, ali na automat. I ne može keš. Ima benzinski pumpi koje ne može keš, može samo kartica, ona se čipa. I šta sad ja tamo odem i šta? Pravim protest. Moram da imam karticu. Isto tako će sutra doći na tu benzinsku i bit će isto, samo što će umesto te kartice trebati neki čip. Već postoje iz aplikacije telefona, a postojeće i onaj koji su već neki ljudi, Boski je rekao, nije to nikakva teorija zavere, postoje ljudi koji imaju te čipove da bi mogli da uđu u neki klub ili na radno mesto da otvore vrata, ili objavio sam prošle godine video u Nemačkoj, star video, odnosno emisija na nemačkoj televiziji više godina, gde 30.000 ljudi postoje koji su čipovani da bi mogli da otvore ovo, auto, šta ja znam, neke gluposti. To već postoji, kad tome se ide, Neuralink je Elon Musk objavio, optogenetika, hemogenetika, istraživanje na tim poljima, na životinjama je već to isprobano, to će biti i na ljudima, naravno, oni će prvo to raditi sa ovim bolesnim, nepokretnim, pa će to malo izgledati lepo, filantropski, i onda će malo po malo uslovljavanjem doći do toga da će svako od nas morati to da primi ako želi da bude u ovom sistemu, u ovim gradovima. Ko ne želi imaće izbor da ode u šumu, to neće niko da brani, niko neće nikog da goni, bukvalno, znači goniti bukvalno ne znači ti trčiš neko te juri, nego ovo što imamo svo ovo vreme i svih decenija pre, gde nas stalno da gone da nešto radimo što mi ne bih, ali moram. Jer ako si u sistemu moraš, ne možeš da ne ideš u vojsku, recimo, ne znam sad, ali ranije, moraš, dođe tamo vojna policija i uhapsiti, moraš. I tako po tom principu će sve drugo da bude, jer kad većina nešto prihvati, onda to postaje zakon. Znači, kad ogromna većina nešto prihvati. Šta se pita u jednom gradu ili u nekoj zemlji neka manjina. Tako da, ko može da živi po uzoru na pretke na koje se pozivamo i one Facebook grupe, svi na selo, priroda, ajmo na delu da vidimo ko može tamo da žive, ali ne da se zakačiš na struju elektroprivrede ili na internet njihov, jer oni će tražiti nešto. Sad, ko može da živi bukvalno ko oni Amiši, on će biti slobodan, ko ne može, neka se pripremi da prihvati sve ovo što sledi, a to je Orwell lepo pisao tamo, i mada je on to prepričao Sveto pismo na jedan modern način i on ništa tu novo smislio, i Huxley i Orwell i svi drugi, to samo su prepisivali te religijske zapise tamo, oni su to protumačili i napisane na jedan modern način, jer pre 2000 godina ljudi nisu koristili iste reči, oni nisu znali šta je raketa, šta je bomba, šta je avion, nego su koristili neke druge reči. Tako da to, manite se tog bukvalnog shvatanja, jer samo plašite sebe i druge ljude, nije to baš tako kao što piše, ali da nije baš dobro, nije, ali nije ni tako strašno, imat ćemo taj izbor da živimo slobodno, samo sloboda zahteva odgovornost, a ljudi ne žele da budu odgovorni, ali žele da budu slobodni, tako da morate to da uzmete u paketu odgovornost i sloboda, to je nerazdvojivo, ako hoćeš budeš slobodan, mora da budeš odgovoran, to znači nema socijala, nema EU fond, nema ovo, nema ono, nego, brate, ustaneš ujutru i
preuzmeš odgovornost za svoj život i imaš slobodu. To je sloboda, ako hoćeš da budeš u gradu, da ti sve drugi servira, onda ćeš morati da uradiš sve što se od tebe traži, jer rob nije slobodan, rob mora da sluša. I rob nije odgovoran, njemu je sve servirano. To je jako prosto, nije to nikakva filozofija, malo uključiš mozak i shvatiš sve ovo da je to tako. Treba li skladištiti namirnice? Pa fino pitanje za ovo danas. Milan je malo to rekao zbog ulja, ono malo što se kaže. A ne znam, luda su vremena, ne treba skladištiti sad ne znam šta. Pa eto tu za nekoliko mjeseci malo čovjek da uzme riže, malo tjestenina, to što može da staje neko vrijeme i što će se potrošiti. A sad niko nije u stanju sa namirnicama da se spasi, da kažem, cijel život. To nema šanse. Pa šta da kažem, najgore je, i sam sam roditelj malog djeteta, 6 godina, tako da vidim, teo ne teo, i da jest ovakva situacija i da nije, mora se nešto uskladištiti, nek ima. Drugo, svi mi imamo drugačija iskustva, ja sam prošao rat u Bosni, izbjeglica sam, ja znam šta znači sutra dan ujutro, jer bukvalno dođe situacija da stvari nema sutra ujutro. Vi se probudite, prodavnice prazne, nema ništa. U toku rata u Bosni, upravo ovo što govorite, ulje je bilo 100 maraka. Šteka cigara je bila 100 maraka. Kila brašna 50 maraka. Sad manje više to nego što uopšte nije bilo. I onaj koji ima neće da proda. Jer jako je gadna situacija imati pare koji su samo papiri, koji ne možete da jedete ili da se spasite, a da nemate robe. Tako da, kažem, to je jako kompleksno pitanje, a luda su vremena, ovi isto barabe svašta najavljuju, tako da moj odgovor na to pitanje malo, sasvim nešto normalno, eto nek ima, jer da kažem, svi mi živimo danas, sutra, pa ajde malo samo da se taj špajz malo popuni, pa ništa to nije specijalno, ne sad kamioni i ne znam šta garaže da se puni. To je to nešto malo, bar taj špajz da se napuni, ne bi bilo loše i to je nešto što se neće, da kažem, baciti.